materijala. Ja sam Tanja iz SBB-a i sada ću vam pokazati kako da vrlo lako i jednostavno povežete D3 uređaj sa vašim televizorom. Potrebno je da vaš D3 uređaj povežete sa strujom, internetom i vašim televizorom. Za početak je potrebno da uključite strujni adapter u struju, a zatim da ga uključite u D3 uređaj. Drugi korak je povezivanje sa internetom u izlazu LAN. U zavisnosti od toga kakav televizor imate, koristit ćete sledeće izlaze. Ukoliko je HDMI ulaz na vašem televizoru, koristit ćete HDMI kabel i uključit ćete ga u HDMI izlaz. Ukoliko se radi o cinč ulazu, koristit ćete cinč kablove koje uključujete po bojama. Ako je vaš televizor sa cinč ulazom, direktno ćete kablove uključiti u televizor, takođe po bojama. Ukoliko se radi o SCART ulazu, uključit ćete kablove u SCART, takođe po bojama, a zatim SCART u televizor. Na ovaj način ste povezali D3 prijemnik sa vašim televizorom. Nadam se da vam je ovaj video bio od koristi.